Bosni, a nekadašnja Ražnatovićeva sekretarica, zaštićeni haški svedok B-129, potvrdila je autentičnost prisluškivanog telefonskog razgovora u kome se Luković žali Arkanu na atmosferu na položajima oko Sarajeva, gde ga, kako kaže jugoslovenska vojska i lokalno stanovništvo, ne uvažavaju dovoljno. Mladić je došao sam i danas sam se svađao s njim gore u... Šta je bilo s Mladićem? Pa to, znate ova korona što je zaustavljena? Da. I čuje televiziju? Ne, nisam, šta je bilo? Pa, zaustavili smo 7200 izbjeglica. Aha. I ovi, nismo zaustavili. Da. I ja sam predložio Mladiću sad da menja njih za onu kasarnu tamo. Da. I oni kao, dobro, zvao Panića i rekao Panić kao da se oni puste kao. Aha. Kao, mi smo kuma narod ovo. Ja sam onda, kad su oni to rekli, meni onda rekao Mladić kao, dobro, to ti nisam tvojim ljudima da poslužim. Šta ti rekao? To ja kao s mojim ljudima da vidim. Rekao, ne čujete? Kao da ja to vidim sa mojim ljudima. Da. Ja sam mu rekao, ja... Ne mogu to vidjeti s mojim ljudima, ja sam vam uradio. Postavao to što se vi tamo preko telefona sa njima diplomatičite što su vas opet zavrli, to nije moj posao. Da. Ne oni nas odjeli, to vas komanda gore. Aha. Neće nikada da prihvati to ko smo i šta smo. Da. Mislim, ja s njima ne mogu da svađam, neće više da uhapse ovih gore. A? Ne, rekao da još malo pa će da ne uhapse ovih gore. Pa ako je tako, brate, onda šta imate to da tražite? O učeću Lukovića i crvenih beretki kojima su međuvremenu pridružio u operacijama na Kosovu, u Hagu je govorio nekadašnji šef vojno-obaveštene službe general Aleksandar Vasiljević. Pa nju su i po znaku koji je nosila zvali Sivi Vukovi, a komandant jedinice je bio Milorad Ulemek zvani Legija. And Legija superior was... A tko je bio nadređeni Legiji? Prvo nadređen je Franko Simatović, a jedinica je praktično pod komandom načelnika resora državne bezbednosti, u to vreme Radeta Markovića.